Okupili smo se večeras da proslavimo 22. rođendan od osnivanja Socijalističke partije Srbije. 22 godine nije mali period, mora se priznati. Kada pogledamo, napravimo jednu analizu, bilo je i uspona i padova, a evo sada smo još jednom na početku novog uspona. Što se tiče opštinske organizacije SPS-a Pirot, uspeli smo da do sada privučemo veliki broj članova i time postignemo mladost i iskustvo, odnosno da povežemo mladost i iskustvo. Takođe, princip socijalne pravde za koji smo se zalagali ostaje i ostaće dosledan, odnosno borit ćemo se uvek da to bude u korist većine građana. Što se tiče lokalne samouprave, mogu da kažem da smo bili, a i ostaćemo, faktor stabilnosti, faktor političke stabilnosti u opštini. I to je jedini preduslov da se mnoge stvari mogu završiti. Mi smo mnoge stvari završili, neke su započete, dovršće se i to će ostati naš trajno opredeljenje da se da puni doprinos našem gradu. Takođe, evo, nalazimo se pred formiranjem nove vlade. Naš predsednik Ivica Dačić, očekujemo da bude zvanično postavljen za premijera. I to nam daje dodatne snage i elana da još više se borimo da se određena sredstva i benefiti dodele Pirotu, što će biti mnogo bolje no što je bilo do sada. Takođe, želim da pozdravim sve goste koji su došli da uveličuju ovo praznično veče. Želim vam prijatan provod, a sada dajem reč drugu Vidojku Panajotoviću, članu izvršnog odbora, glavnog odbora SPS. Hvala, predsjedniče. Dozvolite mi da vas pozdravim. Kad vas vidi koliko vas ima ovde, ja imam jednu rečenicu. Malo se zabrinem za zdravlje pojedinih lidera političkih ovde u gradu koji ne misle dobro o Socijalističkoj partiji Srbije. Šalim se, ja koristim priliku da vas pozdravim u ime predsednika Socijalističke partije Srbije. Ja sam se danas suo s njim. Čuo sam predsednika izvršnog odbora koji je trebao večera da bude s nama ovde. Iz vama poznatih razloga znate zbog čega nije tu. I da vam najavim da ćemo glavni odbor Socijalističke partije Srbije imati u nedelju u 13 časova. Tu ćemo doneti neke odluke koje će biti vrlo bitne za razvoj naše opštine, verovatno i Srbije. I zato i drugo, da se zahvalim vama, svima ovde koji ste došli, koji ste bili verni Socijalističkoj partiji Srbije, koji niste napustili Socijalističku partiju Srbije u ovih 12 godina. Da se zahvalim i onima koji su otišli iz Socijalističke partije Srbije. Da se zahvalim i onima koji se vraćaju sad u Socijalističku partiju Srbije, a i ovi koji su ostali, gde bi se oni vratili ako mi nije bili ovde. U to ime želim svima ličnu sreću, želim da se lepo provedete ovde večeras i da sledeće godine budemo što veće brvi. Hvala vam, prijatno.